U svetu koji se neprestano menja, potrebni su nam temelji. Ne samo signal, već i obećanje. Ono da ćemo biti tamo, kad vam treba brzina i kad vam treba tišina. Kad gradite posao i kad zovete dom. Iza svake poruke, iza svakog uspeha stoji infrastruktura u koju se veruje. Stoji najveća mreža. Ne iz godine u godinu, već iz generacije u generaciju. Mi nismo samo veza, mi smo pouzdanost u svetu neizvesnosti. Mi smo most između vaše ideje i njenog ostvarenja. Budućnost je jasna. Mi smo spremni. Telekom Srbija. Na vezi sa vama uvek.